Ćao svima, snimit ću vam jedan od mojih omiljenih tapkanja pod nazivom Spremna sam da budem veličanstvena, bogata, uspešna i tako dalje. Preuzmite punu odgovornost za svoju dobrobit. Biram da budem spremna da sebi stvorim uspeh. I biram da volim i prihvatim sebe. Biram da budem spremna da budem veličanstvena. I biram da volim i poštujem sebe. Biram da budem veličanstvena, uspešna, bogata. Biram da to sve imam. I da duboko i potpuno volim, poštujem i prihvatim sebe. I svakog drugog koji je možda uključen u sve ovo. Spremna sam da budem veličanstvena. Spremna sam da budem uspešna. Spremna sam da budem bogata. Spremna sam da zablistam svojim punim sjajem. Šta god to značilo za mene. Ali sam se tome do sada opirala. Nije mi se činilo bezbednim i mogućim da sve to i budem. Kad dođe do toga da izaberem ciljeve, kad dođe do toga da odlučim ko ću biti, ja se jednostavno povučem. Bilo mi je lakše da budem prosečna. Kako nikome ne bih bila na smetnji. Tako da biram da otklonim sve strahove i sve sumnje koji me sprečavaju da imam ono na što imam pravo od rođenja. Ja sam veličanstveno dete univerzuma. Veličanstvenost je u meni. Obilje je moje pravo stanje stvari. Bogatstvo i uspeh su svuda oko mene. I dozvoljavam sebi da deo toga i ja posjedujem. Čak mnogo obilja i veliki uspeh. Spremna sam da primim mnogo fenomenalnih stvari. Pošto sam već spremna, donosim odluku da uspem u svemu. To je svakako moje prirodno pravo. Čistim sve razloge da u to sumnjam. Čistim ih na ćelijskom nivou. Čistim ih kroz cijelu moju prošlost, kroz sve one događaje u mom životu koji su možda ukazivali da nisam dostojna veličanstvenosti. Koji su možda ukazivali da ne treba da budem uspešna. Koji su ukazivali da ne treba da budem bogata. Sve to čistim. Ne pomaže mi to što sama sebe sputavam. A zapravo ne pomaže ni bilo kome oko mene. Zato čistim potrebu da sama sebe sputavam. Spremna sam da budem bogata i uspešna. I biram da se zbog toga osjećam fantastično. Spremna sam da budem veličanstvena. Svakako ja to već jesam.
tako da sam spremna da tu svoju veličanstvenost podelim sa drugima. Donosim odluku da budem veličanstven. Donosim odluku da budem bogata. Dozvoljavam sebi da se zbog toga osjećam fantastično. I dozvoljavam sebi da se osjećam zaista dobro. Kad pomislim koliko ljudi od toga može da ima koristi, spremna sam da budem uspešna i bogata. I donosim odluku da to i budem. Telom, umom i duhom. Udahnite duboko i izdahnite. I shvatite da već jeste veličanstveni, a sada možete da pokažete i svetu to. Hvala vam što radite na sebi i time činite da ovaj svet postane bolje mesto. Ćao!